Sasi, zero, sasi. Oče! Mirnije, sine, mirnije. Ovo je hladni stovo, zove! Ustaj, ajde! Ustaj! Vuče! Vuče, šta si sad trčao ka Novaku umesto ka golu? Thank you.
samo klupa. Možda je bila kiša godina kod njega. Dobro, jesu. Da, da, bila 2000. Ide večeras na maturu. A nek igre, djeci. Ako je stalo da igraju stariji, nek igraju. Da mogu, trojica, četvorica, osmog godina. Možeš u čaj? Sadi, ej, ej, sadi, Mičo. Ima trenera, ima organizaciju. Zati lopta još bolje. Još se da pošta. Dete, dete, dete. Sluči Kačova. Igrači, igrači, odbitak, pazi, tiki. Spojite živi zid, jer spoji živi zid. Desno, desno, desno. Dobar. Niko, malo nazad, Niko, malo nazad. Niko, e, to je ta, ide Uroše, Niko, tvoja glava. Bravo, Dačko! Neko dete je uvridno, šta ti imam, šta, šta, razumem. Deseto je, brate, ništa, bre, kako moj aca veliko, ovo je deseto dečko. Ovo je deseto dečko. Neću pisao. Ti imaš lako. Ti je najviši. Lile! Lile, si dobro? Hvala na drugu stativu, Lile, ne tuk. Ide u aut. Bravo, korna, ajmo zmajevi, korna. Samo smireno, Mitko. Kugnik se prekaj. Bravo, bravo, ajde, ajde. Ajmo, ajmo malo, ajmo malo, bravo, bravo. Oh.
Bravo, deco! Bravo! Bravo! Gledaj loptu, gledaj let. Mariću. Zazim, utrcava na prvu, Mariću. Utrcava na prvu. Drugo. Šutira ga. Pa što ne svira? Stefi, samo ne pričaj, samo igraj kako igraš, samo nemoj da pričaš. Jedina kontra neka da je pravo. Neko misli da priča jedina. Thank you.
Uki skroz levo. Ajde, Jovane! Pa tako i ti isto. Dobre, dobro. Dobre, bravo, bravo. Što ti imamo rekao? Ajde, Mariću! Bomba! Ajde! Tišina bre, alo. Ko je ti kurac ovde? Hoćeš da ćutiš bre. Alo. A to su i moje deca ovde. Pa jeste, i jel svirao? Jel svirao? Jel fudbal ovo za 2010? Ajde. Hoće. Ajo, prestani bre. Prekini, prekini. Jeste ima par igrača. Prekini. A evo ti ga njegov otac Siva. Jeste, stvarno je dečko desno. Ljudi, stvarno je dečko desno. Pao je sviro, šta te buniš? Oče! Igramo, ajde, ajde, igramo, dobro je. Čim se ti pravdaš, zemljače? Ajde!
Ali ovde se vidi da su ova deca starija bar dve godine, realno. Ali to je bez veze prema deci koje jesu 2010. godište iz vaše kluba, recimo. Ali ne smetaju što su njihovi visoki, smeta što su naši. Pa ne, to nego mnogo su jači u duelima, kapira. I toga, znaš, nije realno. To priča. Ne znam kakva je politika vaše škole, ali mislim da nije realno. Ako je rezultat bitan, onda... To jeste. Ovo je 2011. Ali ove, recimo, Roze Marker, on je dve godine starije, sigurno. Recimo. E, mora da znači to. O 100%. Bravo, Grile! Devet. Vidio se da je starije. Ali imate deveto godište inače, selekciju ili ne? Ili ne? Imate posebno deveto i deseto ili kako? Nema. Deseto. Samo dvojica su deveto. Bravo! Bravo!
domaćeg trenera. Ajde! Yeah.
tamo negdje. Jesu, sam misli da si na jugu, brate! Možeš i na ladu! Ja mislim da se na jugu. Thank you.
Pozdravi se.